Đaci prve beogradske gimnazije su se obratili javnosti tekstom koji je ubedljivo najdublji i najzreliji od svega što se pojavilo. Svih ovih apela. I da li ste primetili u tom tekstu da oni vape da se smanji prezaštićivanje od reda, a i od rada. Tako je, tako je. A siguran sam da su mislili na prezaštićivanje od istine. Moja deca su meni izgovarala rečenice, pa što nas puštaš, čoveče? Nemoj tako. Da. Kaži nam, da me razumeš. A ti misliš da ti nešto dobro radiš, a on vapi za tim da, da dobije deca, ono što mu treba da bi se osjećao kao čovjek. Istočnik, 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 istočnik. Dobrodošli u novu epizodu Istočnika, moje ime je Marko. Danas predstavljam dva gosta, specijalna gosta. Gost sa desne strane je poznato lice, verujem svima vama koji pratite ovaj kanal, profesor Dragan Novković, a sa leve strane Aleksandra Franko, i danas ne pričamo o nauci, pričamo o porodici, o vaspitanju, o školi, o izvornoj školi, o mnogo čemu. Porodica, posebno ovih dana aktualna tema porodice, ali ja bih rekao, uvek je vreme se razgovara na tu temu. Dobrodošli. Hvala ti, znaš. Predstavio sam Dragana, ako nije gledao, bit će u linku te emisije, prethodne tri koje smo snimili, između ostalog, kao sina Milice Novković, jer ćemo, tema koju danas pričamo je zapravo produžetak njenog dela i višedecenijskog rada na nečemu što je na kraju artikulisano u toj sintagmi izvorna škola, između ostalog, a Aleksandra, koja je pedagog, je neko, jedan od ljudi koji nastavljaju tim stopama kojima je Milica išla. I za početak, ako se slažete, ja bih pročitao jedan odlomak iz jednog govora koje je Milica na jednom predavanju, 2018. Evo, citiram: "Onaj ko je posvetio ceo svoj život jednoj plemenitoj ideji da nam potomci budu dobri i čestiti ljudi, najčešće ne dočeka realizaciju svojih snova za života, pa se možda ni meni to neće ostvariti. Moji se snovi neće ostvariti samo iz jednog razloga. Ukoliko porodice Srbije nisu spremne na promene, ni ove 2018. godine, ukoliko moje, pod znacima navoda, pleme snom mrtvijem spava, ako i dalje roditelji vole plišano vaspitanje, uprko svim lošim posledicama koje nam je donelo i tek će nam doneti. Uprko svemu, ja znam da budućnost čeka na izvorno vaspitanje." Izvorno vaspitanje, izvorna škola, izvorno sve. Šta je ideja uopšte izvornog vaspitanja? Mislim, pretpostavljam da nije bez razloga nazvano izvornim. Pa nije, da. U početcima ovaj, same Milicinog rada postoje termin stvaralačko vaspitanje. Bajde odmah da to malo pojasnimo, jer u ovim nekim sad snimcima sa njenih predavanja koji su vrlo aktuelna, ona baš koristi upravo taj termin stvaralačko. I onda u jednom trenutku, baš kad je pisala ovaj, drugu svoju knjigu, prosto je isplivao taj novi termin koji je delovao mnogo prikladnije, odnosno prirodniji bio za samu ideju kojom se ona bavi. To je bilo to izvorno vaspitanje, odnosno kako decu da vratimo izvoru, ako polazimo od toga da su sa nekog izvora došli, sa tim nekim svojim paketićem, kako ona zvala, u kome su svi potencijali, talenti, mogućnosti dece, potrebe, nagone i sve ono što imamo kad dođemo na ovaj svet. I onda je otuda nekako se zadržao taj termin izvorno vaspitanje, i to je sada u suštini naziv njenog dela. Mislim, ostao je na kraju, bavimo se upravo izvornim vaspitanjem, delom Milice Novković. Da, kao povratak izvora. Da. A meni je interesantno, inače, reč za izvor, Sopot, je stara reč za izvor. Tako da bi moglo da bude sopoćansko vaspitanje. Sopoćansko. Sopot, da. Da, super, super. Inače, kad smo već kod izvora, sam naziv ovog kanala, Istočnik, i
je neki sinonim za izvor ili izvorište. Tako da, eto, svakako... A eto i ja da dodam da se moj pokojni otac bavio izvornom muzikom. Ja se bavim pa izvornim vaspitanjem. Ali termin izvor je jako bitan, zapravo. Da. Svi izviremo od nekud. Ja to opet sad malo samo na nauku, da ta izvor jeste, postoji. Izvor i ponad. Baš sećam se toga, ali to se negdje u muzici izgubilo, izvorna muzika, tako je tako jeste govorio. Eto, jeste, ali zadržani su termini i mislim da, evo, prosječnom nekom građaninu ili detetu, ajde pre svega deci kad se obratiš sa rečju izvor ili izvorno, da to nekako, čini mi se, korespondira lepo sa tim... Jeste, razume se. Da, razume se. I svakako u pozitivnom kontekstu čini mi se da ljudi, čak i deca, koliko ja primećujem, prihvataju to izvorno ili izvor, ili sve što ima veze sa izvorom. Sad, rekao smo, izvorna škola, izvorno vaspitanje. Podrazumeva se, dakle, Dragane, prema tvojim rečima, da je dete došlo od nekog izvora. Te je ono i bliže izvoru od trenutka kad je došlo, nego što smo mi koji smo nakon nekog vremena ovde udaljeni od toga i mi sad, jel, po nekoj logici stvari, mi smo ti stariji kojima je razvijen intelekt i sada učimo tu decu šta, kako, šta se to ovde dešava, kako da, gde je došlo dete i tako dalje. I Milica je ukazala, a ne znam, možda je trenutak da pomenemo i Petra Savića opet, koji je nekako inspirator, njegov rad tamo iz 30. godina prošlog veka je inspirisao Milicu i njenu učitelja, da, to smo već i rekli u prošloj emisiji, da, dakle, gde su tu greške u koracima, sportski rečeno, bile nekada, evo, pričamo o tom 20. veku, kod nas, a šta je promenjeno i da li je promenjeno na bolje i na koji način je promenjeno? Pa, da li je na bolji način promenjeno, rezultate vidimo danas. Da, izvorno vaspitanje, evo ja sam sad neko ko je, da kažemo, bavio se tom pedagogijama, tako studirala sam tu nauku i mogu da kažem da je sad ova pedagogija apsolutno nešto od samog temelja, znači od same ideje odakle se celo delo Milicino posle razvilo, potpuna suprotnost onome što je pedagogija bila, barem ona pedagogija, mislim, koju sam ja kojim sam se bavila kao student, je tako. Suština, mislim da je osnovna ta jedan zid koji pravi ogromnu razliku između ove dve priče, znači zvanične pedagogije kao nauke i izvornog vaspitanja o kome je Milica govorila, je taj raskid sa uslovljavanjem ljudskog mozga, odnosno sa uslovljavanjem čoveka od momenta kad se rodi, pa dalje kroz život. Mi smo svi odrastali u tom jednom autoritarnom, da kažem, načinu vaspitanja koji postoji u tradicionalnoj porodici. Sad mi ovde u Srbiji čak pamtimo, mi koji smo rođeni 70-ih i 80-ih, tu tradicionalnu porodicu koja je u nekim zapadnim razvijenim zemljama mnogo ranije ugašena, još negdje posle Drugog svjetskog rata sa donošenjem konvencija o pravima deteta, o pravima čoveka i tako dalje. U kom trenutku? Onda kada je počelo da se razmišlja da nam više fizičko kažnjavanje dece ne treba. Znači, to u Srbiji i u zemljama u tranziciji, da kažemo negdje do 90. godina, postoje i vaspitni model štata, odnosno prinude, fizičko kažnjavanje, i to je ono o čemu smo malo pre govorili pre emisije, roditelj nije uopšte razmišljao da li je to okej. I sad, šta se tu dešava? On prosto zna, tako je moj otac, mog oca njegov, i jednostavno vaspitanju se nije vodila neka preterana filozofija, niti se razmišljalo. Kada je došlo na red sada, znači u 20. veku, pa sad u 21. da se prirodno razmišlja o tome da nam fizičko kažnjavanje dece više nije potrebno, jer zašto bismo tukli čoveka? Mislim, zaista, sad kad nam je sve na neko dugme, na dodir, život je olakšan, jasno je da za tim nema potrebe. Međutim, ta potreba da se uslovljava čovek, da se vaspitanje obavlja, pa kako da kažem, dresurom čoveka, znači s polja. Zašto je autoritarno? Zato što je s polja.
Ta autoritarna svest je tražila sada odgovor, odnosno, pa kako ću ja sada tog klinca koji treba da kaže dobar dan, da opere zube, da ustane da ode u školu, da uredi domaći zadatak i tako dalje, kako ću ja sad njega naterati da to sve uradi? Znači, autoritarna svest je tražila odgovor iz arsenala autoritarnih modela. I tu je bio moment kada je čovjek mogao da raskine sa dresurom, sa uslovljavanjem, međutim, pojavile su se ideje koje su za to vreme bile napredne, odnosno predstavljale se kao nešto jako napredno, u stvari tu nema ništa novo ni ništa napredno, i rekli su pa ne morate dete kažnjavati, jednostavno ga uslovite. Znači, umjesto sad dete funkcioniše, umjesto na strahu od batine, funkcioniše interesna svest, odnosno radi da bi nešto dobio. I tu je ta tačka gdje je napravljena jedna velika prevara, kako bih rekla, u momentu kada je zaista moglo da dođe vrijeme za ljubav, a to je taj 20. vek. Jednostavno, možda nije bilo vreme, možda čovjek nije bio spreman, ali desilo se to da smo iz autoritarnosti koja je počivala na strahu od batine ušli još veću autoritarnost koja se zasniva na plišanim modelima, jer nisu samo dva, nabrojaćemo ih, tu pet je modela koje su, na kojima se radi. Znači, to je kazna, ali sada kazna modernog tipa kao negativno uslovljavanje, ako ne uradiš nećeš dobiti. U pitanju je nagrada kao pozitivno uslovljavanje. To su sve termini iz pedagogije. Mislim, naučni termini. I pedagozi su vrlo ponosno stajali iza tih svojih termina, misleći da su zaista ponudili nešto novo i ne znam kako napredno. Znači, pozitivno uslovljavanje, ako uradiš, dobit ćeš. Nagrada, potkupljivanje, ucena, zovite kako god. Kao prirodna posljedica ova prva dva modela dobili smo prezaštićivanje dece. Ajde još da kažem da su svi ovi modeli postojali u prošlosti. Znači, pored tradicionalne kazne, sad ne govorimo o njoj, bilo je i uslovljavanja, i tog kažnjavanja dece kao negativnog uslovljavanja, ali je to bilo namenjeno za neke više slojeve društva, tako da kažem. Znači, trebali su nam neki pohlepni prinčevi da bi osvajali, da bi, jel tako? Kraljevski. Tako je. A za bazu, za narodu bazi, za onu dečicu tamo u nekom u nekoj prašini, za njih je bila batina i eventualno lepa reč kao verbalizam, to je četvrti model, objasnit ću njega, kada dobije batine kod tate, onda dotrči kod bajke, onda ga baka stavi u krilo pa kaže nemoj sine da plačeš, tebe tata voli, a i zato te bije, zato što te voli, i to je to. To je možda ostalo u srpskom, ono, pa ona izreka među decom, ko se bije, taj se voli. Taj se voli, da. Možda i stvari. Je to samo pa među decom. Da, nije samo među decom. Dobro da znam to. E, da se vratim na ovaj treći model prezaštićivanja, koji je postojao također u prošlosti, ali on nekako bio namenjen, da kažem, za mušku decu. I to je donekle imalo je nekog smisla. Znači, to su muška deca, su bila malo zaštićena od kućnih poslova, od kecelje, ali obzirom da su oni sa 10-12 godina išli u rat i tamo stavimo pušku, kažu, idi na onu livadu, tamo ti je četa, s njima se boriš, negde je bilo. Miru, ide u njivu. Ili u njivu. Ili u njivu. I donekle je bilo to, da kažem, imalo je smisla. Mislim, zašto su bili prezaštićeni, eto da kažem, dečaci od tih nekih kućnih poslova. Verbalizam smo pojasnili i zloupotreba imitiranja u prošlosti je bila, odnosila se, to je taj peti model, uglavnom ne imitiranje, znači deca su imitirala tamo neku tetku, neku komšinicu ili mamu, baku, svejedno, i to je to. Danas je prezaštićivanje kao posljedica ova dva modela, pozitivnog uslovljavanja i odnosno nagrađivanje i oduzimanje nagrade, štapa i šargarepe, sad kako god izgovorimo, svime je sve jasno, dok je Milica spominjala šargarepu pre 10-15 godina, roditelji su onako gledali, pa kako šargarepo, čemu priča ova žena, sad je svima jasno, mislim, taj termin je toliko sad se koristi i upotrebije. Kao prirodna posljedica, ta dva mi dobijemo prezaštićivanje deteta. Jer ona jednu trojku kaže, pa neću. Znači, aj pokup igračke pa ćeš gledati crtani. Ajde uradi domaći pa ćeš dobiti, nemam pojma tamo šta, telefon, kinder i aj, sad svi zavisi koji uzrast i te nagrade rastu. I on drugo, pohlepa raste. I pohlepa raste i interesna svest, tako je. Da. Jer sada dete radi iz interesa. I to vrlo mala deca počinju. Znači, to je takvom brzinom se
plišanim ovim modelima krivi sve ono u detetu izvorno, zdravo, ljudsko na kraju krajeva, pa to vidimo i po brzini propadanja. Znači, apsolutno nisam za štap i Milica nije bila, ali je ta civilizacija trajala na tom štapu. U stvari više na strahu od batine. A moment kada smo štap sklonili, misleći da ćemo ponuditi nešto mnogo naprednije, civilizacijski novo, decu uvodimo u interes i oni sve što rade, radi iz interesa, njihova radost se krivi. Tu sad imamo priču i vezano za mapu, vezano za emocije, kako je Milica do svega toga došla. Ja sam sad evo ovako samo na brzinu htjela da poređem modele i da se vratim na to prezaštićivanje koje nam je vrlo bitno u ovom trenutku. Dete jednostavno kaže neću i onda roditelj ima dva izbora. Ili se vraća na tradicionalno pa iskoče onaj štab, ili se savije dole, pokupi igračke i to je to. Kada smo sve pokvarili sa ova tri modela, kaže... Izvini, prezaštićivanje samo ide iz straha. Ide iz straha da će nešto da se desi loše. U smislu, nemoj da pereš sudje, posjeći ćeš tako ruke. Tako je, tako je. Ili to... tako neki sad što se kaže tripovi yes. u kojima roditelj misli da čini yes. dobro s ome detetu, a zapravo ga sputava, prezaštićuje i opet ga uvodi u tako da... Pa u suštini plišani modeli i plišano vaspitanje i plišani odnosi među ljudski naslojava i ogroman strah, jer nekako, verovatno, zato što da li negde postoji neka svijest o tome da ne radiš baš dobro, ti u stvari, pa ne da postoji svijest, nego vidiš rezultate vaspitanja, vidiš da je dete agresivno ili autoagresivno, vidiš da je pohlepno, lenjo, nesvesno i tako dalje. Da pređem na četvrti model, ili to ok? Ok, naravno. Pa ćemo posle malo detaljnije. Četvrti model je verbalizam. To je najnemoralniji vaspitni model i sad kad je to Milica izgovarala, ja zaista u prvo vreme nisam baš razumela šta misli po tim i zašto je najnemoralniji. Verbalizam, to je ono što danas, čime smo zasuti sa svih strana, ona rečenica pričajte sa decom, razgovarajte sa decom. Taj razgovor, ukoliko se ne otkriju uzroci problema, na ovaj način, znači, kažnjavao sam te, zato si besan, zato si agresivan ili si autoagresivan, povučen. Mm-hmm. Potkupljivo sam te za svaki korak da opereš dubiće, da se obučeš ujutru, da odeš u vrtić, uradiš domaći. Sve što radiš, radiš iz interesa. Ušao si u pohlepu, tražiš, tamo nešto tražiš. Prezaštitio sam te. Prezaštićivanje je vrlo kompleksan model. Na tri nivoa postoji. Od rada, od reda, od istine. Evo, od istine, samo da objasnim, to je ovo sada kada se nekoj deci iz ne znam kojih razloga, ono o čemu smo pričali, krije istina šta se dogodilo. Znači, to je prezaštićivanje, oni moraju da razumiju šta se dogodilo i zašto se dogodilo. Da, evo, sad, recimo, pričamo o ovoj tragediji sad, nedavno koja se desila u osnovnoj školi. Veliki problemi su bili zbog toga. Moram samo jedan primjer koji sam sinoć čuo, stvarno je primjer iz prakse. U jednom vrtiću vaspitačica je suspendovana na 5 dana. Jer je na ogroman zahtev dece, a imate grupu recimo 30 dece gde 15 zna sve što se desilo ili nešto i 15 kojima roditelji ništa ne govore zato što to tako ne treba da se kaže tako dalje. I deca koja znaju i koja su u grupi i ona je sa njima, bukvalno kidišu na nju i hoće da pričaju o tome. Zato što znaju da su to neka deca, da su to nešto što ima veze sa njima i tako dalje. I ona je prosto nešto s njima pričala o tome. Krajnje, primereno, normalno u tom uzrastu i tako dalje. I onda je povratna reakcija nakon što se deca vratila kući da roditelji koji nikako nisu hteli da kažu svoje deci istinu, jer ih prezaštićuju od istine. Naravno da, dobro, sad da ne ulazim u to pričaće, ali sam da dalje, ali hoću da kažem da su ta deca, kad su rekla to svojim roditeljima, psihološkinja majka se javila i jako je urgirala da je to strašno što se desilo, da njeno dete je sada potrešeno i tako dalje. Da, ženo praktično dete je samo, kako da kažem, u tom svom susretu sa drugarima dobilo neke informacije životne s kojim ide dalje i tako dalje, tako dalje. Te u svemu ta devojka suspendovana na 5 dana. Eto. Da. A to se samo vraćam, rekla si prezaštićivanje. Pa daj, sad, izvini, ja da ne zaboravim samo, baš u ovoj situaciji pričajte sa decom. To je neki
pritisak javnosti, svi stručnjaci se slažu u tome kako bi trebalo pričati. Samo su rekli, pričajte sve. Da, samo da se vratim, i sad ćemo na to, samo da se vratim još jedan moment pre zaštićivanju od istine, da ne zaboravim. Obratite pažnju na jednu stvar koja se tako provukla u društvo, ali ja sam to negde primetila, svestila zaista, samo zahvaljujući Milici, jer nam je skrenula pažnju, pogledajte šta se dešava. Znači, mi smo imali umetnost, bajke za decu, jel tako, pozorišne predstave, kako god, koje su uvek bazirala na nekim, da kažem, suprotnostima dobra i zla. Jer prosto, to je to, mislim, tako živimo i to postoji. Postoji tendencija da se u modernim, savremenim, prvo da ne pričamo o tome da se menjaju bajke i da se nešto ulepšava i tako dalje. Znači, imate Crvenkapu, imate Vuka, i kad je tebi baka pričala Crvenkapu, nije morala da objašnjava, znaš, sine, Vuk je loš, jesi ti to razumeo da je Vuk loš? Jesi ti to znao? Mi smo rođeni smo sa tim nekim informacijama, to se ne uči. E sad, deca dolaze u pozorište i gledaju Crvenkapu, jedno se pojavlja Vuk sa nekom roze kosicom, on je kao sav onako simpatičan, malo je pravio gluposti, ali je ipak na kraju. Znači, rušimo deci, zatrpavamo arhetipske, bitne informacije koje će sutra biti njihovi čuvari. Tim zamagljivanjem, to je prezaštićivanje od istine. Šta je zlo? I da zlo negde postoji. Pa da ne pričamo na Maša i Medved. Maša koja je jedna prezaštićena klinka koja skače po onom medvedu. A ko je medved? Čekajte, ko je medved? Mislim, medved nije porodica, nije tata, nije... Znači, Meda je jedan fini, tu, mekan, jel tako, po kome ona može da skače, da radi što hoće. I kako će to dete sutra da prepozna opasnost u parku ako im priđe neko, znamo već. Da. Mislim, to, znači, toliko je taj model opasan. A posebno, ne bi on bio toliko opasan da ne postoje ova prethodna dva. Znači, kad se nakači na pohlepno dete, besno, agresivno dete, jer svi ovi modeli idu preko određene emocije, dobijemo zaista katastrofu. Mislim, dobijemo ono što je ona jedna mama, ja to moram da sada spomenem, jer meni je taj video pomogao da negde ja raščistim o čemu se ovde radi. Onaj krik, one žene koja je govorila... prvo je rekla, sklonite ovo, razgovarajte s decom, pocepajte to. Ja ne znam da li ona ima svest koliko ozbiljno stvar je rekla. Nije tačno, pričamo sa decom, pričali smo sa decom, ali ta priča je jalova. To je verbalizam, psi laju, karavani prolaze. Jer vi detetu niste objasnili uzroke. Zašto je takav? Zašto se dešava? I onda je rekla, to je jednostavno razmaženo, obesno i monstruozno dete. A to je posledica prezaštićivanja. Znači, prvi nivo je ono razmaženo, to su bili dečaci u nekim, i dan danas imamo neke porodice po Srbiji i dalje, pa kad se muško dete ženi, pa onda sve seje idu za njim i tako dalje, to je razmaženo. Obesno je već sljedeći nivo i na kraju dobijamo katastrofu. Tako da... Dobijemo potpuno raskačenje od izvora. Dobijamo onu suprotnost ljudske prirode, znači ono s druge strane, nas ljudi kao da kažemo neki... Znači prezaštićivanje od rada, reda, od reda i od istine, to su ta tri nivoa. Ta tri, roditelji neka razmišljaju tim terminima, da li prezaštićujete vaše dete od rada? Ako je odgovor da, činite loše sebi, činite loše njemu, činite loše ovoj planeti, ovom narodu, činite loše celom univerzumu. Ako ga prezaštićujete od reda, takođe činite loše. Đaci prve Beogradske gimnazije su se obratili javnosti tekstom koji je ubedljivo najdublji i najzreliji od svega što se pojavlja. Svih ovih apela. I da li ste primetili u tom tekstu da oni vape da se smanji prezaštićivanje od reda, a i od rada. Tako je. A siguran sam da su mislili na prezaštićivanje od istine. Moja deca su meni izgovarala rečenice, pa što nas puštaš čoveče? Nemoj tako. Kaži nam. Da me razumeš? A ti misliš da ti nešto dobro radiš, a on vapi za tim da dobije ono što mu treba da bi se osjećao kao čovjek. Da bi se osjećao kao čovjek, bukvalno. Da, to su te granice.
to su te zdrave granice koje deca stvarno očekuju, pa, mislim, kad dođu na ovaj svet. Ali vrlo je prosto, rad, red i istina. Prezaštićivanje od rada, prezaštićivanje od reda i prezaštićivanje od rada, najjednostavnije, mislim, sad, verovatno, mnogi roditelji kad čuju ovu priču, pa ja sam bila, mislim, meni su trebale iskre. Neka sine tata će, neka sine mama će, neka sine tata će, tako je, da prepoznam u svakodnevnom životu sve ove modele. Oni su, onako, neke situacije su jasne, ali neke situacije su zaista, ti moraš dobro da razmišljaš, au, pa ovo je prezaštićivanje. Aha, čekaj, da li je ovo sada pozitivno uslovljavanje? Najjednostavnije pitanje, odnosno objašnjenje, prezaštićivanje od rada je svaki put kad umjesto čoveka, ne deteta, jer to imamo i među odraslima, jedni druge prezaštićujemo i tako dalje u brakovima i sve ostalo, svaki put kad umjesto deteta radiš ili čoveka sve ono što on može sam. Dolazi do zastoja svesnosti, jer je sada dolazim polako do mape, tu gdje je prezaštićivanje, tu emocije brige, na mentalnom nivou je kao posljedica prezaštićivanja nesvesnost, znači i tako dalje. Ajde, sad možemo to kad budemo prešli na mapu. Samo kad da kažeš emocija brige, onoga koji prezaštićuje ili onaj koji... Oboje. Odlično pitanje. Ovaj model podjednako pogubno deluje i na onoga koji prezaštićuje i na onoga koji je prezaštićen. Apsolutno zaustavlja svesnost i kod jednog i kod drugog. To je da, vrlo važno briga? Da se razume. Zašto briga? E, zašto briga? Ajde sad ukratko da pređem na mapu. Odmah ću reći zašto briga. Briga je se jednostavno kada je umjesto mene neko drugi radi sve ono što ja mogu sam. Moja emocija brige naraste, ali prosto postavljam sam sebi pitanje, pa kako ću se ja sutra snaći? Ako je neko umjesto mene vezivao petle do petog razreda, pa sutra će mi se odvezati petla na ekskurziji, vidjet će klinci da ja to ne umem. I to je sad najbanalniji primjer do svih daljih. Da, i Milica često koristila taj primjer odrasli, oni poznim godinama, pa recimo suprug je plaćao račune čitav život i sada recimo, desi se da prvi on odlazi i žena ostaje potpuno nemoćna, izgubljena u svetu, svih tih računa, da, i potpuno, da, tako, ali tako. Ali toliko je sad taj model jak, da čak, ja sad vidim, mislim, mi imamo, to je sad opet taj primjer sa studentima razno raznim, pa svi se plašimo ovih što su na medicini, jer ti nam rade o glavi, mislim. Toliko je jak i toliko je ta nesvesnost se zapatila, kako da kažem, mlade generacije, da oni sad čak i nemaju. Ta briga se krivi. Mislim, sad tu postoje neki odnosi među emocijama i gdje to sve može da odvede, ali... Na primjer, tata je platio da položiš ispit ili dobije si tamo neku diplomu, pa da li se pita ili se ne pita, pojma nemam, kako će on sutra kad dođe negde kao neki stručnjak za nešto, koga će upropastiti, da li će upropastiti, tako da je dobro, to sve sada pričamo o posledicama. Da, da, ali onda moramo to da vežemo, evo ja sad iz svoje neke optike, ne poznajući u dovoljnoj meri celu ovu metodologiju i priču, ali ovlaš poznajem. Sada ja to vezujem za onim, recimo, evo, kad smo se dotakli lekara budućih, koji je njihov motiv da se bave tom strukom? Da li je izvorni motiv taj, recimo, humani? Čekaj, mi sad pričamo da je sve od 90-ih na ovamo, da je osnovni motiv za bilo šta u životu zapravo ide iz interes. Onog modela uslovljavanja, odnosno tako interes. Je, što gradi poklepu. Razmisli kroz američke filmove kako je servirana kompletna priča da su doktori potpuno ljudi nedodirljivi koji mnogo para zarađuju i koji kao takvi važni valki i polubogovi. Tako je, da. Pa, mislim, evo, ja sam imala baš jedan slučaj, sad sam se setila klinca iz škole koji je, kao sprema se on za medicinu, dobro, okej, okay. Ja sad još smo imali one stare dnevnike i sad mogu se tu da pogledaš i šta on ima, kako da, sad su elektronski. Sad su elektronski, sad je sve to zaštićeno. Ja gledam, pa čekaj bre, dečko, pa ti imaš to ovdje neke dvojke, trojke iz hemije, biologije, gde? A on maturant, on se sprema za medicinu. Ma nema veze, kod je to bitno, ma nemam pojma,
Ćale će to da završi, on me sprema i on će me upisati i to je to. Dobro, to sve pričamo o tome šta da. Sve zapravo jeste prezaštićivanje. Tako je, to znači, taj otac vjerovatno misli da je to dobro za njegovo dete, za tu njegovu buduću naravno. Porodicu, da on njega zaposli i tako dalje, a zapravo je potpuna katastrofa koja uvodi brigu njega i koja ostavlja posljedice i tako dalje. Tako da sve u svemu, da. To je to. Sad smo govorili o tom trećem modelu. Ja bih sada, evo, mogu gledalci da vide ovu mapu o kojoj pričamo ovde. Pre toga ću da pomenem, znaju gledalci, sam ja rodom iz Čačka, a Milica se često obraćala ljudima iz Čačka, zapravo jednoj gospođi Veri, ja mislim se Vera zove, od koje je ona primila to znanje o suđoku i zapravo je ona kroz neke svoje uvide, pričam o Milici, i kroz poznavanje te takozvane i te alternativne kineske medicine i toga što je napisano u tim nekim mapama, ona je sklopila ovu mapu koju evo sada gledaoci mogu da vide. Ja samo nešto da kažem. Znači, nije kinesko, priča o suđoku je korejska. Korejska. Pa, izvinam se. Ali mapa je preuzeta iz... Jeste. To je stara priča. Da. I ta priča sasvim sigurno ima veze sa onim nekim ontološkim pričama koje jesu postavljene u korene onoga što je i današnja civilizacija, pa ima tu razne priča, ali kao ontologija neka postoji u tome definitivno. Samo sam teo da kažem, meni je to interesantno. Park Jae-woo, on je čovek koji je formirao sistem suđoka. I Milica imala prilike za vreme života da kontaktira sa njim, znači upoznala je čovjeka. Da, pričala je o tome. Tako je, da. I jednu posvetu je dao na jednoj knjizi gde je napisao, pošto je shvatio šta ona radi i na koji način je povezala suđok kao metod lečenja, kao metod nečega što objašnjava na koji način ljudi funkcionišu i na koji način možemo ljude lečiti. A ona je na to nadogradila i potpuno u to uvezala zapravo sad ovu priču sa tim kako se ljudi formiraju, na koji način sve to se dešava i kako zapravo dolazi do bolesti. Jer suđoki, tako je nešto što je medicina, post se dolazi kod suđokista kada se čovek razboli. Ali sad kako je to uvezano i zašto baš ta bolest i zašto baš taj organ i tako dalje. I on čovek je to stvarno prepoznao i shvatio i u toj posveti napisao da to jeste to. Da to jeste to u tom smislu, da to jeste ono, ja sad ne bih pretencijalno da zvučim, neću izgovoriti to, ali tu jesu i pojmovi civilizacijski i bitno i suštinski i tako dalje. Da, tako da je poenta da, a to je u ovoj drugoj knjizi zapravo, Bitka ljubavi, pa znači, tu je izložen taj sistem. U suštini je, objašnjena je mapa, mislim, ja sad ne bih mnogo o mapi, o poreklju, koju istorijatu i tako dalje, nebitno je. Evo, gledaoci vide sad mapu. Zašto nama mapa služi? Znači, nama mapa služi ono što kažu, pa dobro, hoćeš da ti nacrtam. da ti nacrtam, da ti bude jasno. Znači, da. Zaista, eto, to je onako, mislim, da kažem, jedan nivo. Mapa nam je dala neke, imamo tu nekih pet, da kažem, krugova, šareno su, svaki ima svoju boju. I proučavajući taj suđok, znači Milica je to jako dugo i dosta ozbiljno proučavala tu, to je medicina, da, iz oblasti i ove medicine. Lečila je ljude i lečila je sa uspehom ljude, ona je imala taj vidiš, period života, da. jeste. Kad je jako duboko ušla u to. Tako je, nije se previše time bavila, radila je to u nekom bliskom okruženju i stvarno su se dešavale lepe stvari. U smislu, taj suđok je... Funkcioniš. Rusi se leče time, 100 miliona Rusa, bre, leče se suđokom. Pa to je akupunktura, da. Pa. To je jedna akupunktura prilagođena svakom čoveku, bez potrebe da se ulazi u dugogodišnje školovanje i tako dalje. Da, sećam se mene klinci kad su bili bolesni, kaže samo stavi zrna na temperaturu. Mi smo našu decu lečili suđokom, užasno proste načine i to tako funkcioniše na deci. Predem da preporučujem ljudima ta neka semenoterapija, lepljenje semenke. Hoću da kažem da je lepa priča, ja, da, a prosto je uvezana sad s ovim, izvinjam sam. Ne, ma to je to. Znači evo na mapi sad vidimo ovde, dakle vidimo, pričamo ovih pet krugova uvezanih sa donje strane. Tako je. Pa taj donji deo mape, znači ovih pet elemenata, to je, da kažemo, materijalni neki nivo, odnosno to je, da kažemo, naše telo. Jer su tu ucrtane i upisane i to su koristili u ovim svim medicinama, naši organi, po dva organa na svakom, na svakom od ovih pet energija, ali ima ih tu još koji su nešto u jedni s drugima u korespondenciji i tako dalje. To sad, mislim, nije baš mnogo bitno za ovu priču o vaspitanju. Takođe imamo pet emocija,
osnovnih, jer je gospodin Par govorio da se rađamo sa pet osnovnih izvornih emocija. I to nisu pozitivne ni negativne emocije, to su emocije, zaštitne, da, preko potrebne emocije. A to su? Da li, to su ljutnja, radost, briga, tuga i strah. Da li je tuga negativna emocija? Pa naravno da nije. Tuga nam je neophodna da prođemo određene životne momente, trenutke i tako dalje. Da li je briga negativna? Pa nije. Briga nam je preko potrebna da se umirimo, da uđemo u svesnost, da nađemo najbolje moguće rešenje za određeni problem u nekom trenutku. Strah, to je jasno, strah nas čuva da nemamo strah. Mislim, išli bi ko strele pravo i to je to. Radost, radost je jasno. Sad ispada, mislim, kako moderni roditelji vaspitavaju djecu, samo da je rado, samo da idemo, idemo, radujemo se, nemoj slučajno da je dete tužno, nemoj... Da, to je ova sad moderna psihologija, misli pozitivno. To je prezaštićivanje, to je prezaštićivanje. Da, misli pozitivno. Ljutnja, također veoma važna emocija. Ljutnja nas pokreće, ljutnja je akcija. Mi danas da bi došli ovde, u ovim satima popodnevnim, pa negde telo se ljuti, treba da se pokrenemo, da uđemo u akciju. Ali pošto znamo da je ovo za neko dobro, ovaj naše druženje danas, naša ljutnja je svakako pozitivna. Znači, razumem. Ako govorimo, mada to pozitivno, negativno, ovaj, u izvornom praktično ne upotrebljavamo zbog ova dva modela. Tako da, proučavajući suđok i ponavljajući godinama ideju da postoji pet osnovnih izvornih zaštitnih emocija, preko koja prelaze dva organa, imamo mentalni nivo na svih ovih pet. A Milica je, s druge strane, već u to vreme kad se bavila suđe okom, prepoznala ovih pet autoritarnih vaspitnih modela. Znači, to su kazna, nagrada, prezaštićivanje, verbalizam i zloupotrebe imitiranja. I ona je u jednom trenutku samo spojila pet vaspitnih modela sa ovih pet emocija. I dobila je odmah odgovor. Ako te neko kažnjava, ti se ljutiš. Ako te neko... Znači, kad pričamo sad o ovom zelenom krugu. Sad pričamo o suštini. Sad pričamo, da, na zelenom krugu je kazna kao vaspitni model i ljutnja kao emocija. S tim što to više nije ona ljutnja kao ova naša danas, malo da se pokrenem pa da dođem negde gdje je dogovoreno. To je bes, to je agresija, a može da bude i autoagresija. Sve zavisi od deteta i tako dalje. Ako dete nagrađuje, njegova izvorna radost koju je doneo na ovaj svet i njegova želja koja je preko potrebna svakom detetu da bi život živeo, tako bez želje nema života, postaje interesna. Njegova radost i njegova želja postaju interesne i on ulazi u pohlep. Odvaja se od izvora. Odvaja se emocije, od izvora. Izvorne emocije se raskačenju od izvora kroz ove modele. Bukvalno. Pod uticajem ovih modela. Znači, pričamo sad o ovaj, sad ovaj crveni. Sad pričamo konkretno o posledicama prvim udar ali ovaj crveni, ovih sad, modela. Da, crveni sad krug, crveni, ovaj, tako pošto je. Da. Gledalci vide mapu tako sada je. Tu. Na žutom krugu je prezaštićivanje, ovaj model o kome smo već govorili, koji ide preko emocije brige, to smo već donekle objasnili, znači ako me neko prezaštitio, moja briga narasta, ja nemam svesnost, jer svesnost se razvija radom ruku, samostalnim radom, pa ja stalno taj primer navodim, imamo nekad u školama nekakve radionice koje se tiču samopouzdanja. I sada mi imamo u programu temu da naučimo decu kako da oni postignu samopouzdanje. I kako je to samopouzdano reagovanje, i to nešto postoji. Samo jedini način, mislim za sve roditelje koji imaju problem sa samopouzdanjem kod dece, jedini način da se samopouzdanje stekne je ukinuti prezaštićivanje. Jer u tom trenutku ti tačno znaš koliko možeš da poneseš na svojim leđima. Da li si stavio previše, pa ćeš nosom u pod, ili si stavio premalo, mogao bi više. E, to je samopouzdanje. Znači, direktna posledica prezaštićivanje je nedostatak samopouzdanja kod dece, između ostalog. Da ne govorimo o svesnosti, znanju, odnosno, kao posledici, nesvesnost, lenjost i sve druge posledice, da nego, da. Na četvrtom mestu je na ovom sivom kružiću
je taj najnemoralniji model, verbalizam, to je to pričajte sa decom. A to pričajte sa decom izgledalo je, da kažemo, u neka mirnija vremena, ne ovo danas, ova histerija ovo sa pričanjem, nego to je bilo ono, pobego iz škole, potuko se s drugom, traži stalno nešto novo da mu se kupi, ništa ne radi, lenje, mama ga budi da bi otišao u školu i onda kad je potpuni haos, kada se raspada ceo sistem, onda roditelj, to je Milica fenomenalno objašnjavala, popije jedan bensedin, onda sedne lepo pored deteta i kaže, ajde lepo da razgovaram. Šta te muči? Šta te muči? Šta te muči? A dete u tom trenutku izbacuje fenomenalan naš srpski izraz, nemoj da me gušiš. A zašto gušiš? Zato što su tu pluća. Evo pogledajte ova dva organa preko kojih prelazi tuga, pričamo sad sivi kluk, i ulazi u tugu. A zašto ulazi u tugu? I zašto ta tuga pritiska njegova pluća? Pa zato što ne zna zašto je lenj, zašto je pohlepan, zašto njegova radost se topi. Ulazi u depresiju. Imamo dece koje imaju problem sa depresijom. Mislim da pričamo i o tome. To je zaista veliki problem u sve ranijem uzrastu. Zašto je besan? Zašto je agresivan? Znači ona ne zna. A vi od njega očekujete lepo da ne bude takav. I to je dovoljan razlog da razumemo zašto je ovo nemoralan model. Znači ti svi apeli pričajte džaba pričati ako niste objasnili gde su uzroci, gde je koren problema u kojima se nalazimo. Prvi moment, prva reakcija na verbalizam je to nemoj da me gušiš i tvrdoglavost. Znači ovdje imamo ovaj, piše na ovom četvrtom tvrdoglavost, to je ono, baš neću, znači nemaš pojma, gušiš me, smaraš me, pričaš mi istu priču, ništa mi nije jasno, šta se dešava, što sam takav. Milica je koristila taj za nju novopečeni izraz smarati. Jeste. Smaraš jest. Me. A to je ono, smaraš me kao, nešto si me ugnječio, si me ugasio. Stari izraz je kao zmija žabu. Da, viš mi kao zmija žabu. Da, ima i kaže kao pačeg listu. Pačeg listu, zato što pačeg listu ne može da je dokrajči, nego je tako gnjavi do besvesti, mislim, to besmačno traje. E, to je to. Da, to rade roditelji kad upotrebe verbalizam, a da ni njima nije jasno. Mislim, ova priča je zaista negde i tužna, jer to što, mislim, realno je tako, roditelji stvarno žele najbolje svoje deci. A dobiju katastrofalne rezultate. I o tome je Milica pričala 20 godina. 20 godina vršimo plišanu prinudu nad decom. Samo taj izraz, to je mi zanimljiv izraz, je li to njen izraz? Plišana, jeste. A evo zbog čega. Da, samo da završim. Znači, kaže, 20 godina vršimo plišanu prinudu, deca će nam vraćati realnu prinudu. Ma čak mislim da je termin nasilje. Plišano nasilje, realno nasilje. Da je to... realnim nasiljem, tako je. Vršimo plišano nasilje na decom. Tako je. Oni će nam vratiti realnim. Realnim nasiljem. To je njena izjava. To je njena rečenica. Da. Jedno od. Zašto plišano? Pa, kad smo sklonili tu batinu, koja je nešto tvrdo, to je nešto što boli, i donekle je to kao model, pa ti si, tebi je jasno bilo da to baš nije okej. Mislim, ovo što me bije, nije baš da... Nije okej što me bije. To je negde bilo, stvari su bile negde ipak poštenije. A ove što me potkupljuje, ja mislim ništa da mi, ništa mi nije jasno, čoveče. Jer on kao, i sve vreme ja liči dobijem. Na ljubav. I liči na ljubav. I sve vreme liči na pravo, tako, a zapravo je katastrofa. Najopasnije što to stvarno liči na ljubav, a prezaštićivanje tek. Ja imam kontakt sa klincem koji ima 2 godine iz komšiluka, koji skače mame po glavi, ona dođe s posla kući i ono je što vrište, ko šta je sad što vrište? Ja vidim sad ona žena, doktor nauka, ima zdrave pameti, kaže, jao, pa moram da skineš nalog. To nije nalog. Uslov zdravu pamet, odnoću ti ja. Da se ispravim, ne to, ne to, nego ima zdrave pameti ili prosto tradicionalne porodice, žena rođena 70-ih, mislim, žena zdrave pameti. Kako da kažemo, negde, ne znam šta se desilo. I on onako ide i skideš nalog, šta je bilo? Pa ne, pazi, 2 godine ima mali, možda čak i ne pune 2. Pa kaže, smetam mu kad imam šnalu.
mora tako da raspusti kosu. Mislim, zaista, da nije tragično, bilo bi smešno. Šta se sve dešava i... A ja ne znam, tek, ajde ovdje ispričam. Kad smo se već dotakli naše generacije. Pa šta je s babom i dedama, ljudi? To su tek ljudi koji bi trebali da budu zdrave pameti. To su 40. rođeni. Znači, posle rata, drugog svjetskog, 50. 60. Uskoro ćemo i mi. Ja se nadam. Da. Ja se nadam. Uskoro ćemo i mi. Pa čekaj, šta je s tim ljudi? Ko je njima popio pamet? Znači, ovako, situacija. Sedim u jednom kafiću. Sam. Prilaze baka, deka i kolica. U kolicima dete nema više od godinu dana, nema možda ne godinu. Oni su seli, naručili svoje, vade činijicu i kreće. Hranjenje. Baka prilazi kašikom, ustima bebe, beba okreće glavu. Što se mene tiče, to je to. Beba je rekla. Ali ne, baka sad kreće. Levo, desno. Gore dole. U tom trenutku zvoni telefon, mama se javlja, sad mlada mama, da li je ćerka, snajka, jel pojelo, ja sad već čujem. Baba se sad vadi nešto, pa jeste, nije. Baba dobila direktivu, sad baba šta? Sad će, neće, pojma, nemam. Deda se podiže, kreće cirkus. On peva, zviždi. Ja sad pratim situaciju, da li će beba pobediti? Da li će beba da se izbori? I navijam za bebu i sad gledam. Ona, znate, ona deca su radoznala, pa pogleda gore, a on je u usta, pa ona levo. Situacija se završava, činica je prazna, beba je prevarena, nahranili se nekako. Prinuda? To je prinuda? Absolutno. Ili je neka vrsta prinuda Absolutno. Kroz prevaru? Znači, to sa hranjenjem, pa to je kombinacija prinude i uslovljavanja, jer se u jednom trenutku između deteta i njegovog rada, a to je to hranjenje, umetnulo neki cirkus, neki interes, neko varanje. A posljedica je da ga odvajaš od izvora instinkta koji se zove glad, ljudi, gde se sad mi svi začudimo zašto jedemo ko, zašto smo, zašto se i tako dalje. Ne, ali ako nešto dete zna kad je došlo na ovaj svijet, pa zna da li je gladno. Mislim, to je osnovno. Da, a posle imamo onaj izraz uobročiti. Uobročiti. A čekaj, samo ali da kažem strah. Nešto na emotivnom nivou. Ti sad kažeš ja volim svoje dete. Ako je ljubav, ljubav ne postoji bez poverenja. Ne postoji ljubav bez poverenja. Znači, ti nemaš poverenje da to dete kada okrene glavu, tebi zapravo kaže ja neću da jedem, iako je to vrlo očigledan pokret. Kako da kažem, ne treba biti doktor nauka da bi se shvatilo da to dete neće da jede. Da. Okay. Da. Hoću da ti kažem samo da to znači da zapravo u tom momentu, a to je opet nemanje informacije, razumeš? Ti misliš da radiš dobro. Ne mislim da je to neki strah. A i straha radiš. To je ogroman strah. Zato što će dete umreti, to su sad i egzizi i strahovi i tako dalje, ali ja samo hoću da kažem da treba prekinuti. Znači, naravno. Prosto... A da nije možda posledica... Ja samo hoću da kažem, to je poverenje da je dete bliže izvoru što se tiče instinkta gladi, nego ja Sigurno. Neki koji mislim da ono treba da jede. Sigurno. Odakle mi ideja, da. Kako ja znam da to dete treba možda smo mi preinformisani. A nije bre, nego ti doktori kažu, bre, piše u nekoj knjizi i ljudi odlepe potpuno pa ne, niko ništa ne mislim, govori. Zaista, situacija da će dete umreti od gladi pored punog frižidera i ovolike hrane koje smo zasuti je stvarno nerealna. Mislim, to je tužno, bi trebalo se... ja tebi da kažem, ti se ovo ispričala kao interesantno, to je tužno. Pa, evo epilog, da, kraj cijele priče bio to da je ta, naravno da je tužno, činica je bila prazna, baba i deda sad, ono, deda briše znoj, kreće sad na onu kafu, malo da odmore. Ja pratim situaciju, beba podiže glavu, pogleda baku pravo u oči, a taj telefon što je mama zvala, samo da kažem, nisu upotrebili telefon, ipak je to ta generacija, a moderna mama to rešava. Telefon, daš mu telefon, samo trpaj, Milena. Pojma nema. Koliko telefon je u stvari anestezija. Onda tužiš od svega. Da. U tom popravku. Momentalno. On ne zna ništa je pojene, koliko je pojao, mislim, apsolutno ništa. Hoću da kažem, beba pogleda baku i izbaci sve. Na taj telefon koji je ostao tu u tim kolicima. I odlična scena, da. Zna, ja u tom trenutku, bravo, bebo. Došla mi da ustanem onoj bebici. Ali to je bukvalno, znači, želudac ne prima. Ne prima želudac. S druge strane, onda se razmislila, pa možda je alergično na nešto, možda je. Mislim, ko zna, u svakom slučaju verujte bebama, one su na izvoru, znaju šta rade, mnogo toga možemo da naučimo od njih. Eto.
blago onome koji ima neku bebicu ovaj, u blizini da, tako, ovaj, da uči. I da, može... da, imam par zanimljivih prijatelja nekih na društvenim mrežama koji su postali očevi, recimo, u 60. godinama. Jedan baš, neću sad da ga imenujem, ovaj, javne ličnosti, i on non stop kači sa bebom i kaže, ovaj, baš u tom kontekstu učim. Razučavam sve ovo pogrešno i od bebe učim sad, evo. Nema tih prilika previše u životu. Nema 100 dece. I nema 100 detinstava i roditeljstava i tako dalje. Tako da ljudi... Pa taj moment kad postavimo roditelji, u stvari prilika da se, ovako Milica govorila, deca su anđeli koji su došli na ovaj svet da isprave greške naših roditelja učinjenih prema nama u neznanju. Jer sve greške zaista koje roditelji danas čine, mislim, 100% grešaka zaista čine u neznanju, od velikog straha, pod velikim strahom, i svi hoće, pa niko neće dete da mu bude ubica, narkoman, prostitutka, lenjivac, pohlepnik, zavidan, nesvestan, ili tako? Svi hoćemo jedno zdravo, čestito dete. Mislim, danas smo ono došli na ono samo da je živo i zdravo, otprilike. Ali prevareni su. Prevareni su u onog momenta kada su stručnjaci rekli nemojte kažnjavati, fizička kazna je prevaziđena, ucenite i tako dalje. I onda smo dobili posledice. Evo, ukratko, ovo što, o čemu smo pričali, dakle, to je na zapadu, nekom uslovno zapadu, od sredine 20. veka. Kod nas je to zaživelo od 90. godina prošlog veka. I sad taj prvi model koji je bio taj tradicionalni, patrijarhalni, ta kazna, posle je zamenjen sa ovim drugim i ova još tri. I znači, samo da objasnim, znači kaznu imamo dve vrste kazne. Imamo tradicionalnu kaznu, to je tučem te i grdim te, vičem, psujem, tako dalje, bogoradim. I imamo kaznu modernog tipa kao oduzimanje nečega čime sam hteo da te nagradim. To su dve kazne, moderna i tradicionalna, klasična. Da, da. I sad to nagrađivanje. Gde kao motivišem dete, znači radit ćeš, navlačim ga na to da će ono morati se motiviše nekom konkretnom nagradom da bi bilo šta u životu sutra radio. Imaćeš nagradu između rada i rezultata rada. Da. Znači ne postoji više rad radi rada ili svrsishodan rad, samo radi rada. To. Pa, kaže, dete neće da uči. Jeste, da. Mislim, ako do 7. godine, dobro. A ako ga malo pratimo od malena, vidimo, ta radoznalost je evidentna kod dece, vidimo da postoji izvorna radoznalost, koja je osnova toga da će sutra želiti da uče, da ide u školu i tako dalje. Ali ako smo umetnuli interes, između svakog, čim otvori oči, sve što uradi, bit će nešto, će dobiti ili neće dobiti ili tako dalje, i taj interes, odnosno ta šargarepa raste. U početku je to, ne znam, onda da kažem, od početka oko te hrane, neki crtani film koji se kao sad bez problema. Znači, ovako je Milica smatrala i pokazala se kao tačno. Do 2010. ne znam da li pamtite, ja pamtim jer su mi deca nešto tu rađali su se 2005. pa 2008. No? Negde tu do 2010. nije bilo baš ovih telefona. Da, tačno 2010. je u stvari bio 3G. Pa, da. 3G i krenuli su ovi Android telefoni. E, kad se ovo pojavilo, to da svuda i uvek imaš i telefon, ekran, to je ta 2010. i rekla je te generacije rođene tu oko 2010. oni će najbrže stradati i tu ćemo imati najteže posledice. Došli smo do ovog petog modela, da završamo samo sa svih pet, to je zloupotreba imitiranja. E sad tu nešto, to je nešto oko čega se ja često ovako razgovorima malo polemišem sa ljudima. Postoji ta tendencija da se sada baca samo na to, znači na problem tehnologije, telefona, igrica, virtualnog sveta i tako dalje, da se sva krivica baca na to. Ali obratite pažnju, taj model je na petom mestu. Ne znači da je manje bitan zato što je na petom mestu. Ali, ovo ovde, ekran, kao takav, tako, to je potpuno, to je ona hladnoća, a ovde nam čak i piše hladnoća. Znači, on je neutralan, potpuno. Ovo nije ni dobro, ni zlo. To je ono što Dragan kaže, samo
Šta klikćeš? Pitanje je samo šta klikćeš. A to šta ćeš da klikćeš, to zavisi od toga šta si ti iznutra. Odnosno, šta se napravi od tebe upotrebom mojih modela. Ako si pohlepan, lenj, zavidan, nesvestan, agresivan, besan, tako dalje, autoagresivan, možda ćeš te prazniti preko ovih sadržaja koje tražiš. Tako je. Htjela sam kažem na agresiju. Praznit ćeš je ili ćeš se puniti pa ćeš se prazniti negdje s polja, kako god. Dakle, i to toliko potenciranje da se sve isključi, da se vratimo u srednji vek, da ne znam ni ja šta, mislim i da se ne vratimo u srednji vek, nego ajmo sad svi puštamo cijel dan Labudovo jezero. Ako ti dalje koristiš ove modele, džaba sve. Da, to bi bila neka kozmetička promjena onda to u stvari. To je potpuno lečenje posledica. Koji u ono vreme su rasli bez televizije, kad nije bilo ništa, pričam 70, ali nema televizije u kući. Mm-hmm. Pa, kako da kažem, recimo da ništa nije bolje nego što je sa televizijom. Nisu tako neki, da. Imao sam baš, izvoli. Pričemu samo sam teo da kažem, apsolutno, do treće godine, telefon u rukama, deveta nema šta da traži. Tako je, da. Tu to, je vrlo znači, jasno. Pogod, gde god vidite da dete mlađe od 3 godine drži telefon i nešto autonomno sa njim obavlja, to odmah znači, taj roditelj koji to prepoznaje u sebi, taj roditelj odmah da zna da greši. Da. Nema šta telefon da traži zato što dete ni na jedan način, ukoliko kontroliše ono šta tamo klikće, ne može da uhvati distancu sa emotivnim odzivom na sadržaj koji percepira. I dolazi do pojave virtualnih emocija. Tako je, da. Znači, veoma je važno pre ulaska u taj virtualni svet, do 3. godine, da se dete ukoreni u realnom svetu i u realnim emocijama, u odnosu na baku, deku, komšinicu, mamu, tatu, drugare u vrtiću ili već gde, nije uopšte važno. Znači, emocije treba da su izvorne, jer dete očekuje da dođe u realni svet. Znači, on očekuje da je to što vidi. Posle 3. godine, znači, postoji vrlo jasna tehnologija, mislim, nikakva to filozofija ni nauka nije, posle 3. godine birajte sadržaj koji će deca gledati, znači, prosto... Lagano ih uvodite u svet, u tehnologiju koju prosto mi baratamo kao ljudi. Što se tiče igrica... ove igrice koje možemo podvesti pod pucačine ili šta ja znam, to je apsolutno ne treba koristiti, ne treba puštati decu pre to, sve ovo drugo je jednostavno deo savremene civilizacije i neće biti opasno i dete može ovde da nađe i Labudovo jezero, može da nađe i svo zlo, sve zavisi od toga, jer da kažemo, ako je ovo jedna strana nečega što smo mi iznutra, mi ćemo u duhovnom slično privlači slično i tražit ćemo to što smo. Da, to je površa sprega. Da. Jasno. Ali je poenta, znači da deca mala, kažem, koja, ali što znači mala, ali stvarno znači ima dece koje ne hodaju, a koje imaju telefone u kolicima, znači nešto se dešava. Ma da, mislim, tu se zaustavlja potpuno, tu to. Se zaustavlja vetar kod deteta, to je sad opet jedna od, tu je svašta nešto Milica objasnila šta se dešava u 1-2 godine, 3-4 i tako dalje, sve te faze razvoja, čovo je jedna stvarno sasvim nova pedagogija, sasvim druga priča mi o tim fazama posledicama svega ovoga što radimo, znači dete je 1-2 godine u vetru, u akciji, u pokretu, jer za 24 meseca je čitava revolucija, treba da prohoda, da sedne prvo, da puzi, da hoda, da jede, da se obuče, da progovori, znači apsolutno to što treba se desiti za ta 24 meseca, da li ima mesta da ga zakucaš i zaustaviš mu pokret, posledice su katastrofa. Znači, to je to. Te 1-3 godine stvarno, kako je govorila, oko deteta ne sme da okrzne ekran. Da, lep izraz. Da. Međutim, ja bih ovde, pošto ja sam ovde kanal je otvoren za sve teme i gledišta i stanovišta razumna, malo pre si rekla kao, evo, samo da igrice nisu neke pucačine i sve ostalo je tekovina neka civilizacija, to je deo sveta, mislim, to, evo, telefon i internet kao jedna neutralna tvar, jel, koju imamo sad, mislim, kao jednu mogućnost i onda je bitno šta klikćemo i kakav nam je YouTube feed i, međutim, baš povodom ovog incidenta koji se desi, bio neki protest, pa je tu na protestu govorio, čini mi se da je on nastavnik istorije neki, ne znam da se to ispratili.
I on se požalio, kaže, na program sad ja vezujem sa tim pitanjem kao, evo, samo da nije to, kaže, evo, kaže, ja kao nastavnik istorije, ja ne mogu sad citiram, ali otprilike ovo je suština bila, kaže, evo, udžbenik za istoriju, kaže, to nije udžbenik, što je priprema dece za neki novi rat, ko to savlada, on ti njega pripremaš za neki, tako da, sad bih u ovom trenutku voleo da spojimo ovo što pričamo o porodici sa školom, jer ja sad kao roditelj kažem u redu, evo, ajde primenimo ovaj model. Recimo ja od prve tri godine ništa, do sedme, potpuno ispratim model, tu su opet tri knjige o kojima, koje smo pomenuli na početku, Porodični bukvar, Bitka ljubavi i Izvorna škola, i evo baš šta ćemo sa školom? Dete, ili vrtić, evo, dete prvo odlazi u vrtić, to je prva neka zajednica van porodice, familije da. Kojim. Evo, samo ću kratko, samo da kažem, ova priča zapravo kreće od škole. U smislu da je, pričamo o Milici, znači Milicin razvoj išao od škole na porodicu. Hoću da kažem da je škola potpuno uvezana u celu priču i potpuno je u celom sistemu razrađena i tako dalje. Izvini, evo sad Aleksandre, pa da... ali sad ima još jedna važna stvar, vratit ćemo se na školu, samo vezano za igrice, da kažem ta, da, okej, okay, nepucačine, to je jasno, ima još jedan problem s igricama, igrice pozitivno uslovljavaju. Znači, igrice se baziraju na kazni i nagradi, to su oni poeni, bodovi, to je, evo sad samo kažem zbog roditelja... Da, značajno je to. da ne bude kao, dobro, okej, okay, ovo je super, moj je klinac na ne znam tamo čemu, ili klinka, ali... Tu je problem, opet stvaramo ovaj interesnu svijest i tako. Što se tiče škole, da, cijela priča je počela baš škole, jer je Milica bila nastavnik srpskog jezika, srpsko-hrvatskog, tako. U to vrijeme i primjenjivala je metodologiju Petra Savića, opisanu u Novoj školi. To je fantastično, jedno delo, to mislim, čovjek naš pedagog, ja kažem, studirala sam tu pedagogiju, nisam čula za njega. Ili možda nešto negde usputno, potpuno onako skrajno. Ostao fusnoti. Da. A dao je genijalnu ideju, sad ću da pokušam maksimalno da onako pojasnim najkraće moguće, a jednu možemo cijelu emisiju baš u školi i o svemu tome kako sad to dalje može da se nastavi kroz školovanje. Znači, suština je da je dao ideju samo radu, samo učenju i način na koji se budi ta unutrašnja motivacija kod dece. A u korenu svega je opet, da kažemo, odsecanje od autoritarnosti, od prinude bilo kakve vrste, znači napraviti takvu situaciju u školi gde ćete vi da omogućite deci taj moment samoučenja i da oni prilaze učenju onda kada imaju potrebu za tim. E sad, svaki moderni roditelj će kaže, o čemu vi pričate? Moje dete da priđe učenju kada imam potrebu za tim. Znači, toliko smo, to je jedan od osnovnih nagona i potreba dečih da uče i to smo onako zacementirali i zabetonirali. Radoznalost, potreba za istraživanje. Radoznalost i sve to. Dakle, da bi to zaživelo, mi moramo prvo u porodici da damo takav materijal školi. Znači, dece koja nemaju interesnu svest, koje nisu lenjosti, kojima smo čuvali sve te izvorne potrebe, između ostalog i za učenjem. I onda ih dočekujemo u školi koju je Milica primjenjivala 70. godina. Uspela je nekako, mogla je tada, jer to je ipak tradicionalna porodica u Srbiji koja još uvek nije krenula sa ovim plišanim i dalje postojala ta kazna i lepa reč kao dominantni modeli u tradicionalno vreme, jer kod nas je to sve kasnije došlo i ona je uspela sa tom decom tada neiskvarenim potpuno, jer nije isto ako imaš dva modela i svih pet koji te kao na pet rana zapuše zapuše sve tvoje ljudske potencijale, imala je fantastične rezultate. Znači, videla je da to funkcioniše. Kada ti detetu daš mogućnost da on uči onda kad on želi, da je odgovaranje nevezano za ocenu. Znači, odgovaranje mora da bude takvo da si ti celokupno gradivo savladao. Jedina ocena koja je moguće je ocena 5. Ali to nije petica ova današnja, ako mi danas mislimo pa kao petičari. Ne, to je samo znak.
možda bude šta god, možda da bude i slovo. Samo znak da si ti prešao i naučio celokupno gradivo iz određene lekcije koje se od tebe u tom trenutku očekuje. Kada ćeš ti preći na sledeću lekciju? I učiš sam. Znači, tu sad nema tog ex katedra učenja, nije frontalna nastava, nego su deca putem referisanja i tako to gradivo izlagala. To je sad, da kažem, cijela priča za sebe, ali ta suština je u tome da deca prilaze učenju i tom procesu učenja kroz samoobrazovanje, samoučenje, potpuno je na bazi dobrovoljnosti, sa to je trebalo uklopiti u školsku godinu, oceniti ih na vreme, jer ta dobrovoljnost kod nekog proradi ranije, kod nekog kasnije, ali je funkcionisalo savršeno. Imala je rezultate stvarno genijalne, do te mere da su deca učila, mislim, na nekom akademskom nivou, to je bilo, i prenosilo se na druge predmete. I onda su kolege počele da se raspituju i tako, sve je tu bilo. Da. Možda, Dragan, ja, bolje ne, ne, ne to, nego sam samo hteo da kažem da to što si rekla, kada kreće proces samoobrazovanja, a on se uključuje onog trenutka i on je onda više nema nazad, kada se probudi unutrašnja motivacija, rekli smo više puta, ali tako to zapravo jeste ključno, unutrašnja motivacija za... I sad neka svaki čovjek razmisli, kad god je bio, šta znači spoljašnja motivacija? Spoljašnja motivacija, dobit ću nešto, na primjer, to je ono. Ili će me neko kazniti. Ili će me neko kazniti. Ali kad imaš unutrašnju motivaciju za bilo šta, znaš kad majka digne traktor kad je dete dole, razumiješ, pa kao kako je digla traktor? Samo zato što je imala unutrašnju potpunu motivaciju, tada ljudi mogu da ruše planine. Unutrašnja motivacija za učenjem je oduzeta nama ljudima kroz ludilo u kojem smo dočekali na ovoj planeti. Unutrašnja motivacija za učenje kad se jednom probudi u detetu, a probudit će se i nema šta da se budi, vaše je da je očuvate kroz odustajanje od gluposti o kojima mi pričamo sad ovde sve vreme, kojima se bavimo, kao civilizacija i kao porodica i tako dalje. Ali hoću da kažem da ta kad se probudi unutrašnja motivacija, tada je gotovo, u tom smislu da vi tada zapravo dobijate... Ti više nema što da radiš. Tako je, vi zada, nastavnik izmešta ulogu od nekoga ko nešto tamo non stop se pokušava, trudi, pokušava i tako dalje, na jednog moderatora koji je samo tu da pomogne u usvajanju znanja i koristi neke svoje te, tako, afinitete, znanje i tako dalje. I sad tu postoji čita metodologija. I kad se probudi, ajde da dodam još na tu čuvenu unutrašnju motivaciju, a ne znam da li ste primijetili, kad smo mi bili klinici u školi, to je baš bilo popularno. I stalno se o tome pričalo, unutrašnja motivacija, unutrašnja mora, moda, motivacija. Sad se o tome više ne priča. Odustali ljudi. Hoteli kakva crna unutrašnja, pa zato što se čini da smo jako daleko od toga. Ja, pa jeste, ne da se čini. Da u ovom sistemu, i to je ono što je isprobano mnogo puta, da. I to je isprobano na nivou porodice, na nivou osnovnog školstva, na nivou srednjeg školstva, na nivou visokog školstva, ovo je priča stara 100 godina. Ja sad vezujem školu, pa je porodica uvezana 90. kad je porodica ušla u ovo što je ušla. Ali znači, ta priča je tako testirana da to više ne može da se porekne. Ova stvar funkcioniše potpuno, zato što dolazi do tog otvaranja i to u ovoj knjizi Izvorna škola, koga interesuje možda čita, to su neka Milicina sećanja na to kako je to izgledalo kada je ona to radila u školi sa jednim odeljenjem s kojim je to mogla da radi i tako dalje, to čuveno i još fenomenalna stvar vezana za to, to kad se probudi kod deteta, to je volja, da kažemo, unutrašnja motivacija ili volja, ona samo narasta i širi se. I taj trenutak je trenutak kada vi apsolutno više ne morate ništa da radite po pitanju deteta, po pitanju njegovog učenja i uopšte i u našem životu individualno. Evo sad na primjer, ajde da objasnimo na ovom sad našem primjeru. To je neka priča u celovljenju koja je objašnjena u drugoj Milicinoj knjizi, Bitka ljubavi, kako se to postiže, kako se dolazi do toga. Znači, imamo tih nekih 5 koraka. Prvi korak je akcija. To je ona ljutnja, mi danas, vama malo se ljutimo, moram da krenem, nema veze, znam da idem u nešto dobro, u neku dobru akciju, pokrećem se. Sledeća je, na drugom mjestu je ona radost, na crvenom krugu. Znači, radost počinje da raste, mi smo sad krenuli, naša želja je tu, krvotok radi, srce, sve funkcioniše, ili nas neko kaznio? Nije. Ili nas neko potkupio da se ovdje okupimo? Nije. Sve funkcioniše, super. Znanje imamo, znamo o čemu pričamo, tvoj posao također, ti si majstor u svom poslu. I kad su ova prva 3 koraka zadovoljena, na četvrtom mestu ta volja, odnosno ta unutrašnja motivacija, radi sama. Mi sad više ne moramo ništa. Mi smo se okupili,
prva tri su zadovoljena, nije umetno to između nas ni prezaštićivanje, ni potkupljivanje, ni kažnjavanje, volja radi sama i sad je potrebno samo celu aktivnost dovršiti, imaš na kraju neko iskustvo, kako iskustvo, kakvo je, takvo je, nekad je dobro, nekad je loše, ali ako si ti, na primer, ajde kažemo da svratimo na tog učenika, sve uradio kako treba, spremio se za odgovaranje, došao na čas, nešto se desi, dobio si dvojku. Poenta je da si ti sve prethodno radio kako treba. To što je na kraju iskustvo neko takvo kako je, nešto se desilo, dobio si temperaturu, nemam pojma, neka viša sila, otko znam. Poenta je da bi se ucelovljenje obavilo. Svako iskustvo je za neko dobro, idemo dalje i to je to. Da, ali to što sad pričaš, sad verovatno možemo opet da vidimo ovu mapu. Zapravo, ove strelice koje ne vjerujem da ćemo stići sada da mi objašnjamo detaljno tako dalje, ali zapravo se radi o tome što ono što se dešava, ti si sad pričala o tome kako ovaj jedan krug lepo i protočno može i treba da funkcioniše. A ono što se zapravo dešava u realnosti je da dolazi evo, vidi, do oscilovanja u zatvorenim paternima, već kako bi naša reč bilo, u ciklusima nekim ili tako, u kojima se vrtimo i ne možemo da izađemo ni emotivno, tako, ni energetski, a na kraju se sve to pretvara preko fizičkih manifestacija, ono što se zove bolest. Aleksandra, ti si zapravo ovaj krug zaokružila od zelene preko crvene, žute, sive, ali plave. Ali tu nije kraj, imamo i gornje tri. Da, imamo gornje tri, to ćemo se vratiti, a Dragane, ti si pomenuo ove strelice da. Koje ne moraju, to je sad evo kako bi trebalo to tako, ono, go with the flow, tako bi trebalo teče stvar, pa onda sutra novi dan. Čak je i Milica pričala o tome kako ona se uvek pozivala na vladiku Nikolaja i pričala o tome kako treba svaki dan uzeti kao jedan ceo život. Često je o tome govorila, ali ovde vidimo, evo, gledalci vide ove strelice i druge neke strelice u suprotnim smerovima, onda strelice koje povezuju, recimo, evo, malo pre, Aleksandra, ti si pričala o ovom sivom krugu, pa ima ova strelica koja ide od ovog crvenog ka sivom krugu. I šta sad ta strelica znači? Dobro, da, ove strelice sad, to je jedna nadgradnja cijela ove priče. Ajde, možda prvo da kažem da su te strelice nešto što mnogi ljude plaši, nažalost. I sad, to je sad kao kakve su to strelice, šta se tu dešava, kakve je, da li to neki pentagram, šta je vamo tamo, uvek neka pitanja iz neznanja. Znači, mi iz neznanja imamo nekakve strahove. U suštini, da, treba da se plaši one koje u ovom plišanom, jer će kao rezultat toga dobiti ono sve što je ovdje lepo na ovoj mapi napisano, brate. Sve je lepo, kažemo, čitaj i to je to. Da, te strelice se u stvari odnose na neka četiri prosta kosmička zakona, to je sve, kažem, preuzeto iz suđog medicine. Ova po krugu, i ona funkcionišu u, da kažem, ovom našem materijalnom svetu. Znači, to je naše telo, to su neki naši međuljudski odnosi. I sad ova, na primjer, zelena strelica koja ide ka crvenom, a od crvenog se vraća ova ka zelenom. To je zakon kreacije i uzvratne funkcije, odnosno kako seješ, tako žanješ. To je ta šumena, najplastičnije je objašnjeno. Znači sada, ako si ti ušao ovde besan i krenuo na mene ljutnjom, ili nešto tu krenuo da vičeš, da lupaš po stolu, pa ja ne mogu da ti vratim radošću. To je ta neka, to je ta jedan odnos koji je to prosto u našem svakodnevnom životu funkcioniše. Ove strelice u krugu, to je odnos sluge i gospodara, subjugacije i antisubjugacije, tako se zove. Znači, to je onako da bi ajde da probam preko emocije. Zašto sluge i gospodar? To nije u smislu neke nadmoći kao sluge i gospodar, nego jednostavno kao dve neke energije ili dve emocije, da objasnimo preko emocije, koje jedna drugu potpomažu i teže da budu u nekoj ravnoteži, u nekom balansu, nekakvoj harmoniji. Ajmo opet preko ljutnje. Ako sam ja sad nešto strašno ljuta i besna i vrištim i u nekom sam haosu, da mi ne bi stradala žučna kesa jetra, a to su organi preko kojih prelazi emocije ljutnje. Jer moj otac je govorio,
džigericu ćete mi pojesti. Meni apsolutno nije bilo jasno o čemu se radi, ali znači radi se upravo o tome da ljutnja prelazi preko ova dva organa. Jasno je da radost prelazi preko srca i tankog creva. Tu gde je tanko crevo, tu imunitet. Znači, ako radost je izvorna, očuvana, nije interesna, mi ćemo biti zdravi ljudi, neće naš imunitet. Znači, naše telo samo sebe čuva. I mi takvi, kakvi smo došli na ovaj svijet, ta beba koja se rodila, ona sve ima, apsolutno. Znači, Milica je rekla kad se moje drugo dete rodilo, samo nema ništa da diraš, molim te. Sve ima. Samo je malo upoznaj šta je ovo, šta je telefon, šta je... Šta je ovo, kola. Prozvodit ćemo penano, mislim, okej. Okay. Da, onda će vjerovatno plakati onda kad je ali mokra sve, tjela. Da, ali mi sve imamo stvarno da funkcionira. Ma ništa tu spolja ne treba raditi. Jedno drugo čuva, podržava, vraća u ravnotežu i tako dalje. Ovdje gdje je briga, tu su želudac i slezina. Kad smo u brizi, boli na želudac, imamo probleme na tim meridijanima, na tim organima. Objasnili smo za tugu, za debelo crevo, odnosno za pluća, a tuga prelazi i preko debelog creva. Znači, to su organi koji su nam ili dobri, ako je tuga u koritu svom, ako izlazi iz korita i ako se predugo traje, onda nam mogu stradati ovi organi. Strah prelazi preko bešika i bubrega. Jasna stvar, znamo, to je hladnoća, kada smo u strahu, imamo potrebu da idemo u toalet i tako dalje. Znači, to ono, upiškiću se od straha, gde je strah, to je hladnoća. Znači, to su sad ta neka osnovna objašnjenja ovoga što piše na mapi. Ajde da vidimo sa ovim strelicama što smo počeli. Znači, ako sam ja u ogromnoj ljutnji, da mi ne bi stradala... Znači, objašnjavam ove strelice. Da, zeleni krug. Tako je, da mi ne bi stradala jetra ili žuč, ja ulazim u brigu, a to je energija koja umiruje. Znači, briga nas miri, aha, šta je sad bilo, čekaj. S tim je povezano i osjećanje krivice, na žutom krugu je često osjećanje krivice. Zašto, kako, zbog čega, ako ne razumemo sve ovo, to je također jedan od osjećaja koji može vrlo poguban da bude za nas. I briga nas umiruje. Ako briga predugo traje, ako smo predugo u tom stanju, mi se spuštamo u strah. Sada strah počinje. Pogledajte ova žuta strelica koja ide dole prema ovom plavom. Na plavom piše strah. Mogu nam stradati bešik ili bubrezi. A izlaz iz straha je najčešće preko zelenog kruga. Tako da kada je ogroman strah, čovjek može ući ili u neku ludu akciju, u neku agresiju, napravi saobraćajnu nesreću ili nešto slično, ili ulazi u gnev. A gnev je jedan od najopasnijih oblika za čoveka, jer to je ona situacija, znači to je, da kažemo, u odnosu na agresiju, još veći, još gori nivo, kada u potpunom mirnom stanju možeš da počiniš najgori zločin. Znači, to su ta stanja gnjeva. Znači, to su sad te strelice koje u suštini, kada nemamo plišane modele, kada nismo u autoritarnosti, zaista funkcionišu, odnosno pokazatelji su kako naše telo potpomaže organi jedni drugi, mislim, sve je u vezi, sve... Ova mapa se u suštini zove emocionalni časovnik. Znači, to je naziv za ovu mapu. I zaista nam daje odgovore na mnoga pitanja, zašto se nešto dešava, zašto smo se od nečega razboleli, zašto je određena reakcija bila takva i tako dalje. Ali to je sve materijalni nivo, telesni, materijalni, to je ovih fenomenološki, pet. Pa tu imamo i ovo toplota, drvo, pa evo, najjednostavnije objasniti, znači, te odnose, vatra topi metal, ona je negde, da kažemo tako, gospodar metalu, metal seče drvo, ne znam da li to ima na mapi, mislim da li se vidi, tu gde ima mnogo drveća, manje zemlje, zemlja upija vodu, mislim, to su da, sve je logično, su, da, to život. Sam sada samo ispričala da bi bilo jasnije, pa isto da, tako i emocije. Prosto kada su se poslagale te stvari, u jednom trenutku kad je samo Milica zalepila vaspitne modele pet za ovih da. Pet emocija izvornih i za pet energija, samo se jednostavno to sve nekako odvojilo, složilo i to sad može se uvati s koje god strane da se gleda, to ima logike, ali da. Je poenta samo da u ovim odnosima u kojima živimo,
Znači, ovo sve zapravo funkcioniše ne protočno, nego funkcioniše... Da, zatvoreno. Znači, ne više u kontekstu... Pazi, izvor teče, čoveče, iz izvora teče, kako da kažem. Znači, da, ti si rekao malo pre u stvari znači, da je zadatak ono unutrašnja motivacija. Sada kad kažeš u životu vrtim se u krug. Pa da, vrtiš se u krug, čoveče, vrtiš se između dve emocije. Znači, ili si lud, ili si ne znam šta si, ali tu si. I onda presipaš, ovde samo piše na koji način mi ljudi to presipamo. I prosto onda ljudi shvate, pa čekaj, ja to radim. To je to. Tako da mi zapravo... suština nije da se vrtimo u krug, u suštini je da uđemo u spiralu, tako da idemo neki rast prema gore. Kad se ulazimo, da. Ulazimo u spiralu tako što je... Ajde, na ovom našem primjeru, sada imali smo neku akciju, završilo se, imamo neko iskustvo, mi sada iz tog iskustva treba da uđemo u sljedeću, šestu energiju, to su ove gore tri. Znači, to je sada, da, to, ako kažemo da ovo materijalni nivo, ovo je da kažemo duhovnost. Kako to još možemo da objasnimo? Ovoga nema. Samo da nešto kažem, pedagog priča o duhovnosti. Ovo je veliki trenutak u istoriji srpske i svetske države. Pedagog pominje reč duhovnost. Da, znači, ja stvarno... Šta se dešava? Ovo su zadnje vremena. Šta se dešava? Da. Pa sad, došli smo do duhovnosti. Mislim, zaista dalje nećemo moći. Treći milenijum je milenijum duhovnosti. Što se tiče materijalnog, pa sve smo uradili što je moglo. Mislim, sad smo u eri nekakve čiste tehnologije. I sve smo se zidove zakucali koje smo mogli. I sve smo se zidove apsolutno zakucali. Zaista je moment da se ta duhovnost otvori za čoveka, jer neće moći dalje. Mislim, to je zaista sad već potpuno jasno. Ovakvom čoveku, čovečuljku u duhovnom smislu, dati ovako moćno materijalno razvijen svet, mislim, ja dobar deo tog sveta i ne razumem, ja kad vas slušam koji ste to ustručeni negde u tim temama zaista se divim, ali negde razumem koliko je to moćno, mislim, ne razumem, svaka baba razume koliko je moćno danas materijalno kojim raspolažemo, i ako je to u rukama čovečuljka u duhovnom smislu, jako je opasno. Odnosno, jasno nam je da će se samo zloupotrebljavati, a nije nam dato da zloupotrebimo. Dato nam je da zaista dođemo u jedno prelepo vreme, da ćemo imati vremena da se bavimo nekim lepim stvarima. Prošlo je, za nama su i teški fizički poslovi, i težak rad, i ratovi, i tako dalje. Mislim, stvarno je vreme da se lepo živi, da uđemo u ljubav. To su te gornje strukture i imali smo jednu šansu koja je prošla, sad ćemo vidjeti da li je vreme za sljedeću. A kad si mislila za koju šansu? Pa tada kada je kao čovečanstvo reklo ne treba nam fizička kazna. Mm-hmm. Na taj moment, mislim. Da, to je bio neki trenutak. Očito spremilo zamenu. Ali ja mislim, sigurno, ja mislim pa da. Da je to ipak, da. Kako da kažem, da nije to bio taj trenutak. Da nije bio taj trenutak. Pa dobro, moguće, da. Ali ajde, da kažemo da trenutak čeka. Ono što je Milica, što si na početku pročitao, izvorno vaspitanje je nešto što čeka. Ako nije bilo ta te 2018. Ako nije danas 2023. Okej, okay, izvorno čeka. Mislim, čeka na čoveka i u jednom trenutku će se javiti potreba. Znači, šta je poenta? Kada uđemo u ove godine, a možemo ući samo kad nam nije presečena, znači kad nismo odvojeni, a odvajamo se i sečemo te strukture, odvajamo se od njih zahvaljujući ovim modelima, zahvaljujući plišanim vaspitanjem, znači to smo doneli, to je beba donela, to je taj neki njen paketić. Ali čim je ona baba krenula silom da je hrani, ili je telefon između nje, ili smo je uslovili da nešto uradi, ili smo je potpuno prezaštitili, znači odsecamo se od te tri veoma bitne, veoma bitna tri momenta, da kažemo, koji su naši čuvari. Jer tu je radost, ali ne ova radost svakodnevna, evo, ne znam, izašlo je sunce, dobio sam platu ili na lotovu, znači to je ona uskršnja radost, tako je Milica nazvala, znači to je mir, to je mir, to je dobrota, duboka svesnost koja je u vezi, to je na ovom sedmom mestu, to je taj zlatni krug koji je u vezi sa ovim donjim. Ovde je, ali ovde je ovo zemaljska svesnost, to znači da, sad je toliko sati, treba da stignem kući i tako dalje, a duboka svesnost je ono što smo mi, to je ono što sam na početku pričala, s čim smo rođeni. Znači, ne treba meni
niko da kaže Vuk nije dobar jer je tamo baku i šta uradio Crvenkapi. Ja to znam. Ono dete sa 6 mjeseci kad vidi da je tata gurnuo mamu ili mama prebila starijeg brata, ono zna da to nije dobro. To se ne uči. Znači, to su te neke informacije s kojima dolazimo na ovaj svijet. To je ta duboka svjesnost koja nas čuva. Ako je ne odsečemo. I na kraju je sloboda, ali ne sloboda kao anarhija, radim što hoću, nego slobodan sam od ovih grehova dole koji je, odnosno, izvrnute svoje prirode kao posljedice plišanih. Pa nisi, znači, slobodan sam. Dok si uslovljen na bilo koji način, ti nisi slobodan. Da nisi, dok god si uslovljen nisi slobodan, nisi, mislim, slobodan. To je jasno. Ali kažemo, znači, da bi ušli u ove gornje strukture, moramo se osloboditi modela, u donjim moramo se osloboditi svih posljedica plišanog i onda dobijamo jedine prave čuvare svog deteta ili sebe samih. Znači, jedini moj čuvar je moja duboka svjesnost. Jedini čuvar je dobrota koju imam u sebi. Jedini moj čuvar je ljubav, istina. Znači, to je ono što ja nosim. Ne može mene mama čuvati ili tata sa 25 godina, gde si, šta si, pa vidimo i ranije. Ne, to je to što ne smemo, što ne smemo da dirnemo kod deteta ako hoćemo da... Ili neke mere, policije i to će sve da me sačuva. Naravno, to je samo bavljenje posljedicama. To je takvo bavljenje posljedicama i da li neko to radi namjerno, slučajno, nemam pojma, da se potpuno zamaskiraju uzroci, a uzroci su ovdje. Znači, uzroci su ovi o kojima govorimo i kojima smo govorili, ali mi se nekako od onog tvog pitanja šta će biti kad dete dođe u školu, delimično ste odgovorili. Da. Ali ovo hoću da kažem, zapravo, sad kad malo bolje razmisliš, mi smo prvo pričali o porodici, onda smo nešto malo pričali o školi, a sada zapravo pričamo o čoveku, o individu i pričamo o zdravlju. I zapravo se ispostavlja da ovo sve što zovemo izvorna porodica, izvorna škola ili kao neko izvorno šta god da je, zapravo je, ne znam kako to da kažem, prosto jedno učenje u kojem, ili ne znam, informacije u kojima zapravo sve te stvari su poslagane i nekako su kliknule. Da. I opet kažem, ne radi se o tome da Aleksandra i ja sad nešto tu smo mi nešto čitali, radi se o 100 godina priče koja je ponikla u Srbiji i evo došli smo ovde 100 godina kasnije gde smo došli. Ovo postoji. Ovo funkcioniš. I u tom smislu hoću da kažem da za nekoga ko ovo prvi put se susreo s ovim, ja pretpostavljam da je ovo gomila informacija, neki krugovi, neke strelice i tako dalje. Zapravo je prosto. Sve informacije postoje ove 3 knjige. Porodični bukvar je posvećen porodici, bitka ljubavi je posvećena čoveku, zdravlju i tako dalje, izvorna škola je posvećena školi. Dakle, informacije postoje. Mi sa naše strane takođe se bavimo i bavit ćemo se time da te informacije prenosimo. Priča je otvorena za svakoga koga ovo interesuje, a ono što se trenutno dešava, to ja isto to mogu da kažem, svaka akcija ima reakciju. Reakcija ljudi na ono što se desilo neposredno u našoj prošlosti je takva da je interesovanje za ono što je Milica pričala sada veće nego ikada dok je ona bila živa. I ja kao njen sin, odnosno čovjek koji je u porodici, koji se ljudi obraćaju, ne znam, telefonom, preko maila, sajtom i tako dalje, se nalazim u epicentru reakcije ljudi koji su potpuno očajni ili na nekom drugom nivou reaguju, ali gomila ljudi zapravo shvata da ne zna šta njihovo dete zapravo misli, osjeća, je sposobno za i tako dalje. Gomila ljudi koja detektuje probleme, koja zna da je u problemu ličnom i porodičnom i sa decom i ovako i onako, i onda jednostavno nekako se ispostavlja da to što je Milica pričala najviše korespondira s ovim vremenom od svega što je trenutno moguće čuti. Ne zato što ne znam šta, nego zato što se bavi suštinom i odmah objašnjava i odmah nakon toga nudi rešenje. Da. Nudi rešenje. I to rešenje, još jednom kažem, je mnogo puta isprobano i to rešenje funkcioniš. Nikakav čarobni štapić, ništa specijalno, jednostavno jedna priča koja je ispričana u nekom vremenskom periodu i koja postoji. To je ono što se zove nasljeđe, ništa drugo. Znači, imamo to nasljeđe i ja mislim da je dobro. Sad jedini problem u svemu tome je to što smo mi sad stvarno prvi put nekako u istoriji, vjerojatno u situaciji, da vaspitavamo decu drugačije nego što su
pa evo mi, da kažem, naša generacija, naši roditelji su još uvijek radili onako kao njihovi i tako dalje. Mi sad prvi put roditelji ne smo u situaciji da, da nam je ponuđeno nešto novo. Vrlo brzo se su pale maske, shvatili smo da to novo što nam je ponuđeno ne da ne valja, nego je zlo. I sad treba ući u stvarno izvorno pravo, ljudsko, humane odnose. I to nije lako, ali možda je stvarno ta faza sa tim plišanim bila potrebna da bi čovjek baš tresno do dna i shvatio da je nešto ovaj. I sad o svemu ovome o čemu smo pričali, gde ljudi mogu da se informišu dublje, koga interesuje, jel postoji neki sajt, nešto na društvenim mrežama, naravno zove tri knjige. Pa da, suština je u knjigama svakako. Da. Sajt, to je, kako da kažem, mesto okupljanja, gde postoje zaista gomila tekstova, članaka, u krajem slučaju kontakti sa nama, sa ljudima koji se ovim bave, porodičnibukvar.org. Milicina, kad ukucate ime Milica Novković u YouTube, recimo, puno toga izađe. Ona je žena više decenija se time bavila, gomila videozapisa, predavanja i tako dalje. Tako da, u tom smislu, mislim da dostupnost informacija postoji. Nije problem toliki doći do informacije kada se zna da ona postoji, znači može se doći, znači problem je prvo doći do toga da to uopšte postoji, a onda nakon toga zapravo osjetiti da je to nešto što mislite da ima smisla u vašem životu, da možda malo, eto, dublje uđete u tako nešto. Mm-hmm. A sve isključivo i samo motivisano potrebno da se, kako to da kažem, banalno zvuči, bolje osjećate u životu, ali zapravo se na to svodi, zapravo se na to svodi. Jer taj osjećaj ide iz porodice, iz odnosa sa decom, iz odnosa sa voljenom osobom, supružnikom, rodbinom i tako dalje. I ako su te stvari onako kako treba i ako tu su postavljene stvari kako treba, zapravo sve kasnije u životu je mnogo lakše, bolje, efikasnije, lepše, smislenije. Da. Dobro, nismo puno pričali, više smo pričali sad o tom vaspitanju, ali je, evo za kraj možda, u svetlu ovih tragičnih događaja koji su nas zadesili, postoje sad gomile reakcija javnosti, funkcionera vlade, vlasti uopšte, donose se nekakve mere i to, i sada recimo, da li bi ova škola, ta izvorna škola, kako se zove ta poslednja knjiga, mogla da se implementira, naravno, pod uslovom da se implementira sve to u porodici, da li bi to moglo, recimo, u postojećoj infrastrukturi koju imamo mi ovde, da se to implementira, takva vrsta škola? Što da ne? Apsolutno bi moglo. Što da ne? Što se tiče infrastrukture, nije problem uopšte u tome, mislim, problem je samo U tome kakav materijal ćemo dobiti iz porodice, odnosno kakvu decu će porodica da odneguje u prvih 6 godina ili u prve 3 godine pre nego što krenu u vrtić, mislim kako god, ali to je suština. Znači mi sad raditi u izvornoj školi sa decom koja su plišana iz plišanih porodica, to je nemoguća misija, mislim projekat koji propada unapred, nije ideja, mislim. Tako da postoje planovi, ono što ako se ikada nešto bude desilo na temu da ovo nekako sad zaživi u školi, u praksi i tako dalje, apsolutno je neodvojiva priča škole i priča porodice, odnosno to bi bio jedan školski sistem u kojem bi porodica bila aktivan učesnik i akter u tom sistemu, ne na način kao danas, nego na način da se podrazumeva da porodica je takođe bazirana na onome što bi mogli nazovemo izvornim principima, odnosno na izvornom vaspitanju i izvorna škola. I onda dete prosto ima jedan, kako da kažem, potpuno izvorni kontakt sa okolinom, u koji da. Ode prosto to taj put. Misliš, što ne znači da ukoliko deca idu u redovnu školu, koja nam je sada ove jedina u ponudi, da nema smisla ukinuti ove modele i ući u izvorno vaspitanje i izvorne odnose. To ono što se sada deša. Da. Porodice se javljaju, s porodicama radimo, i onda ta prosto u porodici ta priča kreće da se ispravlja.
U okviru sistema. I u okviru sistema. I deca se tu savršeno snalaze. Zaista, mislim, često roditelji postavljaju pitanje, postavljaju dva pitanja. Jedno je vrlo važno, nismo se toga dotakli, sad nemamo vremena, ali morat ćemo i to da obradimo. Šta umesto? Znači, to je pitanje koje se postavlja u 90% slučajeva. Mm-hmm. Ok, i to će mnogi roditelji sad sami sebi postaviti. Znači, da ga ne kažnjavam, da ga ne ucenjem, ne potkupljem. Bravo, mislim da bravo, zaštitim, da. Ni da pričam. Sklonim ekrane, što da radim. E, to je ono što je Milica rekla, nemoj da radiš ništa. U suštini, nemoj ući u autoritarnost. Prvo, raskini se idejom da si ti neko ko nekog treba da vaspitava. Jer vaspitanje, vi ste se to dotakli u onoj emisiji po Vasi Pelagiću, u koreni reči vaspitanje je vas ću pitati, a pitati je hraniti. Staroslovenskom ili ko već, znači vas sve ću hraniti čime ljubavlju. To je vaspitanje. Znači, a gde je autoritarnost, gde su ovi modeli, tu ljubavi nema. Tako da nema straha od toga, ok, šta umjesto, postoji vrlo jasna tehnologija, otklonimo ove modele, postavljamo granice, postoji sve u knjizi, porodični bukvar, podela poslova, znači kako se oslobađamo prezaštićivanje od rada, kaznu, nagradu, jednostavno isključite, ekran pod kontrolom, flaster na usta, nema nikakve priče. Reakcija deteta zagarantovana. Reakciju izdržite. Reakcija može biti ovako. Aha, nećeš me kažnjavati, super. A čekaj, neću ništa da dobijam, što je sad s tim? Znači, tu sa detetu treba objasniti stvarno vrlo ozbiljno šta se dešava sa njim, šta će se dešavati s njegovim telom, kakve su sve opasnosti od ovih modela. Tako da i deca vrlo brzo razumeju. Skapiraju onog priču, to stvarno nije problem. To je isprobano u praksi. Znači, isprobano je šta umesto, postoji šta umesto, čitava tehnologija. I drugo pitanje je, a kako će moje dete, među ostalom decom, znači, da će se on razlikovati, da će biti drugačiji. Ako vi napravite dobro, zlo to dobro ne vidi. Neće biti ni žrtva, ni nasilnik, ni apsolutno, to su deca koji imaju stvarno ove svoje čuvare o kojima smo govorili, gore te tri strukture, dobrota, ljubav, duboka svesnost i tu nema nema razloga za strah. Mislim, da li će se razlikovati, kako će, šta će, pa mislim, ako treba da se razlikuje od zla, pa se razlikuje. Tako je, zato što to pitanje, ako ćemo baš onako da ga malo ogolimo do kraja, to pitanje da li će moje dete da sad nema mobilni, ja mu nisam dao mobilni i onda je on kao drugačiji, pa govi i tako dalje. Znači, potpuno isto pitanje, ajmo, da. Sine, evo, svi su na igli, pa kao evo i tebi iglica, sine, ubodi se u venu, da. Zato što su svi na igli. Da, znači, da, bukvalno može tako čak da karikiramo celu jeste, stvar. Jeste, mislim, ne, to razmišljamo. Jeste, to je apsolutno tako. A daj Bože da bude što više izvornih porodica i da se ta deca povežu i da se druže, mislim, nije lako, mislim, najteže je pionirima, najteže ljudima koji prvi ulaze u to, prvo nemaš pojma, ja stvarno ne znam, mi smo nekako na nekom intuitivnom nivou usledili Milicu, ja ne kažem da je meni ništa nije bilo jasno. Pričaš za svoje porodice. Za svoje iskustvo rada sa Milicom. Znači, kad se ona pojavila u mom životu, ja sam imala jedno dete od 2 godine, bila sam neki pedagog, ispred mozak totalno, izriban, i sad kao ja nešto hoću. Čujem ženu, nam pojma šta priča. Šta je mene privuklo, to stvarno ne znam, to je nešto što me ne mogu da objasnim. Ne samo da me privuklo, nego da me držalo uz nju i onda kad su bile potpuno same. Znači, nekad su bile situacije, stvarno, nas dve, još jedna saradnica, tu je s nama Sandra Lazović, isto jedan od saradnika Milicinik, dođemo na predanje, 5 ljudi. Ti vidiš da si usamljen. Da, apsolutno je voda u ušima za ovu priču, ali nešto te drži tome, e onda posle godinama počinju da stižu rezultati, tako što kaže Dragan, funkcioniš i cijela priča. Ali imaš i situacije kada ljudi okrenu priču, potezene roditeljima, ja to stalno kažem, svaki roditelj koji misli i očekuje da treba dete nešto da uradi pa da će da se sredi, njemu ništa nije jasno. Potezene roditeljima, kada roditelji povuku potez i iseku ove vaspitne modele i prosto prestanu na taj način da, kako da kažem, vode priču, dete može da se desi, ja ono što sam malo pre rekao, reakcija, jer imaš situacije kad kažeš ok, više nema tih igrica zato što si stvarno poludeo i toga nema, pošto u pitanju jeste droga, postoji ta reakcija, ali kao što majka skida, ja se opet za drogu uvatio narkomana sina pa ga gleda da ga skine s droge, znači pustiš ga, nije lako, ali kada to prođe, ono što se uvek dešava, postoji jedan period, to su kod dece to jako brzo.
Nakon toga se zapravo dešava da deca odahnu i kada vide tebe normalnog, vape i oni da budu normalni. I tu ulaziš u reakciju, u ovu pozitivu. Mislim, treba će nam pomoć, treba će nam pomoć i lekara, izvornih lekara, kao što će nam trebati izvorni učitelji, nastavnici, mislim, sad, ove, ali eto, vjerojatno će se ljudi spontano povezivati međusobno i tako, dok ne prođemo taj kritični period kada će posljedice zaista ovoga što radimo 20 godina uporno, ove, stići će nas i zasuti sa svih strana, a onda nadamo se da... Milica je rekla ovako, dajte mi predškolsku decu, 5 godina da radim s njima, mi ćemo zanoviti Srbiju, potpuno. Znači da se na nivou predškolskih ustanova recimo, radi recimo 5 godina pred generacijama. Ali nije imala pristup. Školama tu i tamo, vrtići, retko koji nešto, privatno neki, vrtiće i nisu dali. Pa vrtići su zapravo najbitniji. Pa mislim najlakše. Nije da su na sve bitno, sve je bitno. Najbliži mislim, su meni, izvoru. Najbliži su izvoru, najlakše da. Naučiš mladog roditelja, trudnicu, porodice su pojedinačne i ti radiš s porodicom ovom, ovdje ipak imaš grupe i blizu su deca izvoru. Ma ne, nego kad dobiješ klinca 13-14 godina, pa on je već u problemu i ti je s njim, da li si u braku ili si se razveo, haos totalni. Mislim, ono, kad dobiješ mladu porodicu sa decom koje su tek stigla, naučiš ih brzo, ako ima nekih pitanja, treba malo da se mozak odvrne. Zato je ova priča zapravo jako, jako bitna i upućena ljudima koji planiraju da postanu roditelji. Zapravo to bi trebalo da bude. To bi bila, da, neka idealna ciljna grupa, ali naravno i slože stvari u glavi kako treba i da sa tako složenom pričom sačekaju dete i nikakvih problema. Da. Tako, kako si rekao malo pre, opet ja sad gledam ove podvaljene neke izreke, česta parola da izvede dete na pravi put. A zapravo izvodi decu na pravi put tako što mu ne oduzme u startu tu unutrašnju motivaciju. Da, izvodimo se svi zajedno na pravi put. Znaš, to je proces koji potpuno uzajamo i ono što smo rekli isto. Znači, to imati dete je zapravo jedna predivna stvar u kojoj imaš ti vodiča, a opet i ti si njemu neki i to je sve jasno. Dobro. Pre svega, kao što rekao ste, upućeno je ljudima koji treba postanu tek roditelji, ali i za svima je upućeno. I babama i dedama je upućeno, i roditeljima je upućeno, i školi je upućeno. I ova problematika, nema ni jednog čoveka koji ovom planetom hodi da njega ne interesuje problematika porodice, problematika vaspitanja, problematika škole, problematika zdravlja, problematika mog emotivnog odnosa prema životu i tako dalje. Ovo je svima upućeno, zapravo. Sa akcentima na... Pa, da. Mislim, jer sve drugo je manje bitno. Da li ti je ovaj predsjednik one, da li si ovako, onako, da li si, mislim, to. Sve je to onda sporedno i ovaj, manje bitno ako ovde stvari... I lakše rešivo. I lakše rešivo, svakako. Da. E pa hvala na ovoj besedi divnoj. Još jednom da pomenem da su knjige redom Porodični bukvar, Bitka ljubavi, Izvorna škola, posetite porodičnibukvar.org. Facebook stranica, centar. Već se javljaju se ove porodice sad koje su pod utiskom ovoga što se desilo. Ja, ali se puno javljaju. Ma naći će, mislim, to je najmanji problem. Ko traži, ali svakako, evo, mislim, pošto priča je jako široka i evo, ja vas pozivam da li zajedno ili kako god da opet napravimo nešto da se podrobnije popriča o recimo nekim segmentima ovde koje malo je vremena da bismo sad raširili priču, ali svakako još hvala moje ime i ume gledalaca koji nadam se uživali su u ovoj emisiji. Bili su ovo Dragan Novković, Aleksandra Franko. Ako vam se dopao ovaj razgovor kao naš rad uopšte, podelite, subscribe-ite se. Do sledeće epizode, veliki pozdrav. Prijatno. Pozdrav.